jeste akcija Korpa Solidarnosti u Marvinovim supermarketima je jako dobro prošla u saradnju sa Crvenim krstom i njihovim volonterima. Naši potrošači su pokazali veliku socijalnu odgovornost i prikupili smo dosta robe, negde oko 450 kg različite robe od strane naših kupaca je prikupljeno, a i Marmil će kao socijalno odgovorna kompanija donirati 500 robnih paketa.